Jedan od vodećih svjetskih stručnjaka za kolorektalnu hirurgiju, profesor dr. Amjad Parvajz, gostovaće u februaru u Valjevskoj opštoj bolnici u okviru realizacije projekta Ministarstva zdravlja Lab Serb, koji podrazumeva edukaciju hirurga u Srbiji za oblast laparoskopske kolorektalne hirurgije. Projekat se realizuje u 6 medicinskih centara, među kojima je i Valjevska opšta bolnica. Dolasku čuvenog profesora prethodi sprovođenje hiruških radionica u okviru koje su u našem gradu gostovali hirurzi koji su sa kolegama iz Valjeva uradili operacije karcinoma debelog creva. Valjevo je jedan od centara koji je među prvima u zemlji počeo da radi u vrstu hirurgije i nastavio je tu tradiciju, tako da se danas dosta uspešno radi. Mi smo malo tu da pomognemo da se neke stvari još dorade, malo ulepšaju, ali vrlo kvalitetno se radi, tako da i danas smo operisali, pomagali smo u stvari hirurzima Valjevske bolnice i mogu da kažem da to dosta dobro ide i vrlo uspešno. Danas je, kao što je dr. Ćerenić već rekao, urađena jedna operacija, to je bio u pitanju pacijent sa tumorom završnog dela debelog creva sa karcinomom rektuma i napravljena je prednja niska resekcija rektuma. To je uradio tim uz pomoć dr. Ćerenića, ali tim hirurga iz Valjeva i oni su to stvarno kompetentno i odlično uradili. Sljedeća pacijentkinja koja je na programu sljedeća ima tumor srednjeg dela poprečnog dela debelog creva, tako da to će raditi drugi tim. Uglavnom, ja sam prijatno iznenađen da u Valjevskoj bolnici to tako dobro ide. Inače, moram da pomenem da mi smo na Bežanskoj kosi započeli ovu vrstu hirurgije, da radimo ovom tehnikom pre nešto više od 2 godine i upravo uz pomoć hirurga iz Valjeva, doktora Jordana Lazarevića, koji trenutno ne radi ovde, i on je dolazio 20 puta na Bežanjsku kosu i mi smo, zahvaljujući njemu, započeli tu vrstu hirurgije. Trenutno na Bežanjskoj kosi su obučena, osim mene, još 2 hirurga, radi se na obuci još nekoliko mlađih kolega, tako da to sve ide u dobrom pravcu i ja sam jako srećan da sam član tog projekta i tog tima koji će se svakako širiti. Sad za sad ima 6 centara, ali taj broj nije konačan i vremenom će sve više ustanova ulaziti u tu priču. Cilj trening programa je da se laparoskopska hirurgija raka debelog creva u Srbiji uvede i standardizuje u svim regionalnim bolničkim centrima. Mi smo imali prilike već u mnogim gradovima da ovako radimo ove hiruške radionice i već imamo prilično dobra saznanja o nivou ove hirurgije u različitim bolnicama u Srbiji. Valjevo tu sigurno spada u vrh što se tiče uvežbanosti u ovoj hirurgiji. Tako da je nama danas bilo zadovoljstvo da gledamo tim Valjevske bolnice kako radi ovu hirurgiju. Ono što je važno da kažemo, da ono što mi sad radimo, pokušavamo da ogromno znanje i iskustva profesora Amjada Parvajza primenimo u Srbiji. To je jedan veliki entuzijazam koji je prisutan kod hirurga širom zemlje i to je sad jedan pokret koji je uzeo maha, zato što ta neka energija i entuzijazam koji profesor ima se nekako preneo na sve nas, jer kad je nešto vrhunski, kad je neko vrhunski umetnik svog posla kao što je profesor, onda, a pri tome je neverovatno voljan kao nijedan neki drugi profesor koji smo imali prilike da gledamo u našim dugogodišnjim obukama, nijedan nije tako voljan da to prenese. Jednostavno sada svuda širom Srbije se taj nivo hirurgije u laparoskopiji podiže. Ja mislim da smo mi, pre nego što smo ovaj projekat počeli, ne postoje pouzdani podaci, ali mislim da smo bili ispod 3 ili 4% hirurgije raka debelog creva u Srbiji da se radilo laparoskopski.
Ja sam sad veliki optimista i verujem da će do kraja sledeće godine možda 30 ili 40% ove hirurgije u Srbiji da se radi laparoskopski, što je krajni cilj. Mislim da će to u Valjevu vrlo brzo da se dostigne, danas sam se u to uverio. I verujem da će preko 50% operacija raka debelog creva u Valjevu za vrlo kratko vreme, čim dobijete novu opremu, jer to je ovde takav entuzijazam i tako sposoban tim, da će oni dostići taj procenat koji je iznad nekog proseka država u regionu. Jer mi imamo prilike da se upoznamo sa radom sličnih bolnica u susednim zemljama, mislim da ćemo i vrlo brzo dostići nešto što se zove evropski prosek. Valjevska bolnica ima dugu tradiciju u laparoskopskoj hirurgiji. Valjevski hirurzi su, nakon višedecenijskog rada sa visokim stepenom tehničke obučenosti i dugogodišnjeg učenja, išli korak po korak da bi otvorenu hirurgiju mogli da pretoče u laparoskopiju. Početkom 2000-ih urađene su i prve operacije laparoskopske kolorektalne hirurgije. Učestvovanje u ovom projektu, realizacija hiruških radionica i dolazak profesora od velikog su značaja za razvoj hirurgije u Valjevskom kraju. O tome govori šef operacijonog bloka opšte bolnice Valjevo, dr. Nebo Iša Stojaković. Moram da se zahvalim mojim kolegama, doktoru Đukanoviću, Ćeraniću i Janjiću, koji su se nesebično odazvali na poziv da nam pomognu u našem napredovanju u ovoj hirurgiji. I što rekao profesor Amđad, znači mi moramo biti svaki dan sve bolji i bolji kako bi postigli ovo što čemu je doktor Janjić pričao, standard koji je bar blizak njemu ili jednak. Valjevo u ovom trenutku se nalazi blizu nacionalnog programa instruktora, bar mi tako mislimo, i zaista nas podržavaju kolege u toj priči, tako da ovo je jedna uvertira za dolazak profesora Amđada koji bi trebao da se desi u februaru 2019. godine. Mi moramo da upoznamo kolege s čime raspolažemo. Oprema nam je zaista veoma zastarela, to smo i skoro baš na vašoj televiziji pričali. Stub je star negde preko 17 godina, 11.000 operacija je urađeno na istom. Danas smo imali sreću da naše prijatelji iz Magna Farme nam donesu novi stub i onda tačno da vidimo koja je to sada razlika, zaista to neopisiva razlika, koliko je bitno u laparoskopiji kao modernoj hirurgiji adekvatna i moderna oprema. Naravno, tu su i mnoge akcesorije gde su naše kolege upoznali s čime mi posjedujemo, i naravno neka tehnička podrška koja će biti iz našeg IT tima. Standardizacija je jako važna zato što ona omogućava sigurnost. Sigurnost je ono što je najvažnije. To znači da procenat komplikacija, procenat smrtnih ishoda mora da bude minimalan i mora da bude sličan kao što je to kada rade vrhunski evropski instruktori. Znači, ono što Amđad stalno nama govori, da rezultati našeg operisanja moraju da budu isti kao i njegovi, a on ima najbolje rezultate na svetu. I mi imamo neverovatnu tu sad privilegiju da nas obučava čovek koji je u toj vrsti hirurgije jedan od najboljih instruktora sveta i kome je cilj da mi isto tako dobro operišemo, imamo slične rezultate kao i on. To ne znači da mi baš tako lepo operišemo, ali to je posle pitanje samo broja. A zašto je dobra laparoskopija? Pa to je dokazano pre više od 20 godina, postoje vrlo ozbiljne dokumentovane studije i više to uopšte, već više od 10 godina u stručnoj i hiruškoj javnosti, to pitanje više niko u svetu ne postavlja. To je u nekim zemljama koje su zaostale u toj hirurgiji kao što je naša bila do sada, se to pitanje postavljeno. Naravno, prednosti su u mnogo bržem oporavku pacijenta, on već posle nekoliko dana nakon operacije može da ide kući i to je u svim oblastima hirurgije laparoskopija uzela toliko maha da je ona postala dominantna u razvijenim hirurgijama. Kod nas, evo, polako, bili smo u zaostatku, ali sada mislim da imamo šansu, barem kada je u pitanju rak debelog creva, da vrlo brzo stignemo taj standard. Moderna hirurgija zahteva i modernu opremu. U tom kontekstu treba spomenuti da je laparoskopski stup u opštoj bolnici star preko 17 godina i da je do sada na njemu urađeno preko 11.000 operacija. Malo je oprema problematična, nije to samo slučaj sa Valjevom, ali na neki način došlo je i vreme za to da se
nabavlja nova oprema, jer ovakva vrsta hirurgije ne može da se radi na lošim laparoskopskim stubovima. Mislim da je laparoskopski stub u Valjevu star 20 godina, tako da je vreme i mislim da će Ministarstvo zdravlja da pomogne da se nabavi adekvatan stub, pošto ljudi već znaju da rade, znači ovde je malo problem opreme i to bi trebalo da se nabavi. To je već aplicirano kod Ministarstva zdravlja i aplikacija za tu novu opremu će se ponoviti i nadamo se da bi u ovoj godini, a najkasnije početkom sledeće, mogli da dobijemo novi laparoskopski stub koji bi mnogo olakšao rad u ovoj oblasti. Opšta bolnica Valjevo se trudi da u svim segmentima, koliko je naravno u mogućnosti, prihvati nove tehnologije, nove metode lečenja, nove operativne zahvate i da na taj način pruži bolju, kvalitetniju uslugu građanima, odnosno pacijentima. Projekat Lab Serb se realizuje od aprila ove godine kada su ministar zdravlja Zlatibor Lončar i profesor Amdžad Parvajz potpisali sporazum. Realizaciju projekta u opštoj bolnici podržao je grad Valjevo.